Video si matre da Gene, slušao si ih. Političarima su potrebni ljudi kao mi. Uvek i u svakom režimu. Čišćenje počinjemo sa Dorčarskom cigar malom. Leglom zarazi prljavštine. Ljudi, dosta je bilo. Komši su se žalili, pisale peticije. Ali smradovi se ne daju. Ovo nije zjebancija. Verovatno će panduri da nas navataju. Verovatno će da nas odvale od batina. Ali kad se sve ovo završi, svi će nama biti zahvalni. Mi postavimo heroji, narod je zadovoljan, a gospoda političari ostaju neupljivenih ruku. Svarno, odštapaj svima mapu, Mahale. Operacija higijena počinje u 3.30 ujutru. Iskoristit ćemo prednost mraka. Kada budemo bili u Mahali, povlačite se kroz uske ulice. U slučaju da nas napadnu, smanjit ćemo njihovu brojčanu prednost borbu u uskom prostoru. Kao Leonida sa Spartancima. Dakle, palite. Palite koliko god imate koktela. I organizovano se povlačite. Ovdje imate recepte za molotovljove koktele. Braću Srbije, zapamtite ovaj dan. Ovaj dan kada počinje treći srpski ustanak. Živela velika Srbija! Spustite fantomke! Srbija! Srbija! Srbija!